klasičan sajđija, god game sam, god game. Znači, pazi, top F8, top D8, remi, remi, pazi. Top F8, top D8, remi, remi, nevjerovatno. Opet ide pritisak na 200. Dobra partija, dobra partija, zemljače, dobra partija, dobro. Karakan, DS4, skake C4, dobro, drži vodu dok majster je ode. A ubrate, ovo je, pozivit ću to pojedin, pojedin tu, pojedin tu, SG5, skake C6. Dobro, šalje sam se, neću, opa, karakan, jete. Šteta, zemljače, šteta, je to znamo do 90-og, brate. To, prijatelju, znamo do 90-og. Dobro, daj mi ovog. E sad možda igram E6. Dade čovek ovo, prijatelj, ovo, dade čovek. Svaku si bio bolji, svaku, brate. Pazi, ali to nije, znaš, samo da kažeš, znaš, ali dobro, nema veze, vodići ga na more. Vodim ljude na more, joj, ostala zver, prijatelju. Prijatelju, ostala zver, samo da ti javim. Samo da ti javim, prijatelju, moj dobri, ostala životinja. Čekaj, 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 da te pitam. Ovde sam, dobro? Dobroveče, dobroveče. Dobroveče, dobroveče, neko reče, prijatelju, dobroveče, neko reče, dobro, ovo izgleda neko mora izgubi sad sa 5 zemljenče da juri pola Srbije. Dobro, već otišao bavim da se hvalim, dobro sam dete česa, bam, česim pivom, nije problem, platit ću pivo. Prijatelju, da li je problem da platim pivo? Da li je problem da platim pivo, bre, i to veliko. Prijatelju, visiš tu, visiš tu. Ajde, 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 fide majster, ajde, ajde. Ajde, fide majstere, spremi se za more. Gde si nabavio brod, jet? Nisam nabavio brod, nabavit ću brod. Jao, je lepa će da budu. Doći mi fide majstore. Sad ću vati za tikvu. Čekaj, stani, moram namestim frizuricu. Čekajte, ljudi, moram namestim frizuricu. Viš, imam problem sa frizuricom. E, sad ti igraš. Jao, je lepa, Lukić, pa sve su lepe. Čekaj, stani, ajde, ajde, ajde. Good game, sir, good game, sir.